prijatelji, a ti dakle? Pa dakle, zašto ste došli? To sam teo da pitam. Pa dakle, sutra je venčanje. Kod nas je sve spremljeno. I kod nas je sve spremljeno. Vola pečemo. Tata, molim te, ostavi sad tog vola na miru. Cvetko, uzmi slatko i vodu. Šta će mi slatko, bre? Treba će ti. Ama, ne je čovek slatko. Ma ne jem, bre, gvozdene, baš si dosadan, gori si od zubnu bolest, imam šupalj, zub, ne jem slatko. Dakle... Stamena, sedi na stolicu. Ama, mogu ja i da stojim? Pa sedi, prijo, molim te, bojim se da ne padneš sa veliku visinu. Dobro, Stamena, ajde, sedi. Kod nas bar ima de da se sedne, jel, ima stolice. Dakle... E pa, dakle, prijatelj Cvetko, došli smo da porazgovaramo u vezi Miraz. Miraz? Miraz, šta li mu to dođe? Neka starinska reč, pa sam tako poboravila šta znači. Reč je starinska, to je tačno. Ono slovo M se ubuđavilo. Gvozdine, bre, mnogo si ti zaostao, bogati. Zar sad u ovu 1970 i itd. jel, godinu, pa da se vraćamo na stari običaj i prevaziđeni i prestari. Unazađeni su, Cvetku, unazađeni. Idi, bogati. Ko je, bre, unazađeni? Pa mi smo, bre, prvi kooperanti u selo, a vi niste. A posle što vam noćom Popjova sveti vodicu, to nikim ništa. Ko to kaže? Zapisuje Popjova u crkvene knjige, zapisuje. Dobro, tato, stavi sad Popjovu. Nego da zacrtamo mi ovaj problem što se tiče Miraza. Tata, daj tefter. Pa, dobro, prijatelji, ne grešite dušu. Stavi. Pa lepo ste rekli da ne iskate nikakav Miraz. Pa ti, Paune, tako reći o tojičci, rekao da ne iskaš ni kilo šećera. Je se sećaš? Ne sećam se, Stamena. Nešto me pamet u poslednje vreme izdala. Pa. Evo, pa to se i vidi da ti izdala. Stamena, bolje doneseš vodu nego što pričaš. Dakle, tefter je kolektivno sastavljan. Prvo, jedan Ford Capri automobil, mislim ako ne znate šta je. Pobrojem dva, spavaću sobu Jasminku od prokuvanu bukovinu bez čvorovi. Broj tri, jedno malo traktorče Fergusonče, ovo ličko. Onda dva komata frižideri, A jedan zimski, B jedan letnji. Televizor. E, autobus ne mora. No. Kak je bre autobus, bre, pobogu ljudi? Naš Cvetko, imamo veliku familiju, pa smo mislili kad idemo na Vašar, stijeli i tako. Stavljaj, daj malo vodu. Cvetko, pini, pini. Cvetko, molim te, nemoj da padaš još u nesves, nisam završio čitanje.